9 časova i 38 minuta. Pre nekoliko minuta počeli su radovi. Ovo je ulica 22. divizije, tačnije ulica koja ide preko Gazele, sve tamo do kružnog toka. Ono što sam saznao, ovde će asfalt da se grebe, evo ja ću da vam pokažem. Ovaj deo do Gazele će da se grebe. Idemo dalje. Ovaj deo u Vojvode Momčila će tamo do Kalea da se iskopa, s obzirom da je i podloga loša, tamo gde će se raditi kružni tok kod Kalea. Potom, od kružnog toka pa sve do semafora će ponovo da se grebe. Novi su došli da vide kako će da radi ova nova mašina koja u širini u 2 metra grebe asfalt. Evo pogledajte. Značajni radovi. Neka je sa srećom. Radi se i trotoar. Ovde su drumovi u punom pogonu. Pogledajte. Veliki posao počinje ovde. Evo i trotoar se radi. To je to. Kako je kome? Dobro, samo napred. Evo, ovaj deo će da se kopa sve. Dakle, ovde više saobraćaja nema. Birajte druge ulice. Sve, ali drumovi kad krenu da rade ove velike poslove, onda su u kompletnom sastavu.